Dobro jutro, Vanja, još jednom. Akumulacija Zavoj nastala je prirodnim putem. Opšte je poznato da je Zavojsko jezero nastalo kada se klizište obrušilo i pregradilo tok Risočice 1963. godine. Onom što je priroda udesila prema nekim svojim zakonima, čovek je dao novu namenu i tako je ta prirodna brana iskorišćena da se na tom istom mestu izgradi veštačka za potrebe hidroelektrane. A o radu hidroelektrane Pirot ovoga jutra razgovaram sa Ljubomirom Stojanovićem, direktorom hidroelektrane Pirot. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli u hidroelektranu Pirot. Bolje vas našli. Koliko je kilovat sati struje do sada proizvedeno i koliko je ispunjen godišnji plan? Tokom ove godine proizveli smo 80 miliona kilovat sati, zaključno sa današnjim danom, što je otprilike negde oko 120% od godišnjeg plana. Prvobitni godišnji plan je iznosio 66 miliona kilovat sati i tokom aprila meseca ili u prvoj polovini maja meseca očekujemo korekciju tog plana. S obzirom na veoma povoljnu hidrologiju u ovom prvom kvartalu ove 2018. godine, što je i doprinelo tako dobrom ispunjenju plana. Tako da smo, pored dobre hidrologije, zaslužni za to su naravno i moje kolege i radnici hidroelektrane Pirot koji su omogućili da nam agregati budu puno pogonsko spremni i sa visokom pouzdanošću da možemo da odgovorimo svim zadacima koje pred nas stavlja elektroenergetski sistem. Čujemo i ovde sve bruji. Koliko je vode trenutno u akumulaciji? Pa, od skora je i na vašem kanalu prolazi ona informacija o tome koliko planiramo u toku dana da proizvedemo, kao i informacija o stanju voda u slivu Visočice, što smatram veoma korisnim za naše sugrađane i za našu javnost. A što se tiče samih podataka o proizvodnji i o koti akumulacije, mogu da kažem da je danas kota akumulacije 611, što je negde 4 metara ispod maksimalnog nivoa jezera. Inače, dotok u akumulaciju je trenutno na prosečnom višegodišnjem, znači negde oko 16 metara kubnih u sekundi, za razliku od, opet kažem, prvog kvartala i veoma povoljne hidrologije, kada je prosečni dotok bio i 2 do 3 puta veći od prosečnog višegodišnjeg. Dovoljno dobra slika o tome koliko nam je vode došlo u prvom tromesečju je to što je za to prvo tromesečje došlo oko 2/3 celokupne količine vode koja inače dođe tokom godine, za razliku od prethodne godine koja je bila jako slaba hidrološki, pa smo samim tim i plan ispunili tek tamo krajem decembra meseca. Krajem februara, početkom marta, pretila je opasnost od poplava i Nišava se na nekoliko mesta izlila iz korita. Vi ste tada obustavili proizvodnju. Da, bili smo u stalnoj saradnji i koordinaciji sa štabom za vanredne situacije, sa gospodinom Savojim, gde smo uz zaista dobru saradnju imali zahtev ka našim dispečarima kada smo videli da vode iz Kosturske reke i vode koje su nizvodno od Nišave prete da se izliju jer nemaju gde da se uliju s obzirom na visok nivo Nišave, onda smo reagovali na taj način što smo insistirali na zaustavljanju agregata, što je doprinalo tome da se te velike vode evakuišu iz korita Nišave i da sprečimo dalje potapanje nizvodno od Nišave. Uvek smo, da kažem, izlazili u susret i sarađivali i sa štabom za vanredne situacije kako bismo omogućili da ne dođe do bilo kakvih posledica za ovo naše područje. Dovoljno govori podatak o velikim vodama koje su bile na profilu Aleksinca, koje su isto iz ovog slivnog područja, a ovde kod nas se naravno ništa nije desilo. Mi smo u svakom trenutku na profilu Nišave u Pirotu imali 20 do 30 cm nivo vode ispod redovne granice odbrane od poplava. Ono što je moglo da se vidi kod Golemog mosta na potezu od dispanzera pa negde 100-200 metara nizvodno od Golemog mosta je posledica nekih radova koji su rađeni u koritu Nišave i ja se nadam da će to biti dovedeno u red u nekom narednom periodu i da mi imamo, što je najbitnije, informaciju o tome koliki je sad zapravo kota na samom profilu Nišave kako bismo mogli dalje da znamo kako da se upravljamo u pogledu rada i u pogledu ispuštanja vode u Nišavu.
Vredno se radi i koje su planirane investicije za ovu godinu? Za ovu godinu što se tiče investicija smo uradili određene projektnu dokumentaciju, sada čekamo i određene saglasnosti, tako da ćemo u ovoj godini veći trud da uložimo u to. Što se tiče samih investicija i investiciono tehničkih radova, oni će biti pomereni za narednu godinu, za 2019. tako da ćemo najavljeni veliki remont obaviti u 2019. godini, a u ovoj godini će biti skraćeni remont u vremenu od nekih 21 dan. Kolika je vrednost tog posla i da li će biti posla i za članove omladinske zadruge? Oni su uvek angažovani na remont. S obzirom da je uobičajeni remont, skraćeni, znači biće vrednost tog remonta negde oko 10 do 15 miliona, zavisnosti od toga koliko ćemo odraditi ispitivanja, koliko ćemo odraditi sanacija na osnovu onoga što budemo videli da je potrebno. A što se tiče same omladinske zadruge, naravno da će biti angažovani. Interesantan je podatak da je evo danas baš otvaranje ponuda u Kladovu, otvaranje to je tenderske dokumentacije, tako da se nadam da ćemo imati potpisan ugovor i da će to biti kao što je uobičajeno. Direktore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Vanja, eto čuli ste koje su nove i važne informacije iz hidroelektrane Pirot.